Drugi projekat je projekat takođe ministarstva, UNICEF-a i CIPA, Centra za interaktivnu pedagogiju, i odnosi se na online predškolsku zajednicu učenja, odnosno učimo i zajedno i menjamo praksu. U taj projekat će biti uključene sve predškolske ustanove, ali na različit način, u zavisnosti od toga kada koja ustanova počinje sa primenom novih osnova programa, godine uzleta. Praktično, kažem, bit će realizovan u dve faze. Prva se odnosi na video obuke za vaspitno osoblje, vaspitno obrazovno osoblje, i horizontalnu razmenu nakon tih video obuka. A drugi deo projekta, mislim da je interesantniji roditeljima, zato što se odnosi na podršku roditeljima. Planirano je da se urade tri tematske brošure za roditelje. Tu će uglavnom biti obuhvaćene teme koje verujem da će biti vrlo značajne i interesantne roditeljima. Tu su socioemocionalno učenje dece predškolskog uzrasta, zatim tema pružanje podrške dobrobiti deteta i vaspitanje dece uz podršku i postavljanje pravila ponašanja. Tako da još uvek ne znamo tačno kada će biti te brošure dostupne nama. Ali nakon toga mi ćemo organizovati aktivnosti sa roditeljima na osnovu tih brošura, primena toga i tako dalje u vaspitanju dece.